to je bilo, ovih motora je bilo na oranđenih samo 7 komada. Ovih kukova? Mhm. Ja sam ga dobio u Popovači. Na gdje? U Popovači. Tamo je bio taj puh? Da. Samo bio je čitav i rasturen. U škati, u sanduki sam ga kupio. Evo, to smo je posle došli s puhu, s magne. Su mi donijeli ovo sliko. Mm-hmm. To prebere. Evo, šta piše ovdje? 18 peso, 7 konjskih snaga, 7 komada je bilo napravljenih. Evo i tamo sam ja sa ovim što sam ja vozio. Ovo. I sa ovim sam radio jednu trku, sam vozio sa njim. Kada? U Sloveniji. Što kažete sad za ovoga Rusa? Ja niš ne kažem. Će da vidi... Menda neće da vidi svjetska vojna. Ma neće, to ti je sve neka dogovorena zabava. Zbog neke druge ciljeva. Dobar je ovaj Lade Pumpe. A taj ima sklopku u traga. Vo točku. Evo. To pogledajte. Šta je bilo? Ne znam, ovo je doletilo od njega. To sam prošli put ja zaboravio ovdje gore. Mm-hmm. E sad se vidio od vas. Eto da nešto samo da pokažem. Aj, kamer. Evo. Evo. Ima sad, ima ročno i nožno. Sad je u brzini. Da, vidim. Evo sad, nema. Uh-huh. To se sad kuplom pritisne. Evo. Da. Ima kuplom od traga. Ok, ovo vidim. Ovo je... Nožni mjenjač. Nožni i ročni. Prenos. A s ove strane, kako ti to kažeš, ročni mjenjalnik, a? Da. A ima, taj ne treba ni akumulatora, ništa. Taj ima magnetsko paljenje. Evo tu sam upravit do koliko hoćeš da mu staviš gorivo. Mm-hmm. A tu mu je, koliko mu daš forcinu ga. E, tu se vidi sad, dole. Čekaj da vidim. Ok, vidim, da. Da. Gdje najbolje ide tako ga posle pustiti? Nađeš položaj koji je najbolji i nadiraj. Ja bih to volio probati, čisto da ja vidim ili bi ja to znao voziti. Dobro. Dobro ide. Ide, samo ima jedno, kako bi jedno kazao, do 135 ide dobro. Mm-hmm. A ti ideš napred, od 135 počne ovako, da ide ovako mo, levo i desno. Uvija se, ko njemački ovčar. Ja. Je, hvala ti puno što si mi ga pokazao. Prekrasan motorić. Ne ide.
Sviđa mi se ovaj Air Maki. Ja, Air Maki, vidim da ima 350. Da, vidim da ima CRTT rame. I kočnicu sam stavio novo. Duplex. Topli duplex. Otiraj to na grobni kad stigneš. Jel dolaze ljudi pogledat ovaj muzej? Jel, Franc? Jel dođu ljudi pogledat u muzej motora? Dođe, najviše ih ima u subotu. Subotno? Da. Što je danas u subotu? Četvrtak? Dođe. Četvrtak.